kako u ovakvim uslovima rade članovi udruženja penzionera opštine Aranđelovac, pitamo predsednika Ljubišu Gajića. Pa, taman posla ako se ne bi mi u ovako dobrim godinama snašli kako da radimo. U svakoj prilici se snalazimo, pa i sada. Evo, radimo, sigurno, vanredni su uslovi, mi smo to prihvatili još prošle godine, od marta meseca, 14. marta, na dva meseca nismo radili, sada radimo. Verujte s tim što pridržavamo se svih mera koje je ovaj krizni štab propisao. Ako počnemo odmah od kluba, tamo normalno terasa, kad je lepo vreme, ima nekoliko njih koji su zainteresani živo tu da sede i tu ono klasične njihove igre, domina, šahe i tako dalje. Ovaj prostor je zatvorena, ne radimo i dalje. Što se tiče ovde stručnih službi, posao se odvija normalno samo uz sve, znašte mi, kao što imali ste priliku, imamo na blagajni gde je najviše potrebe, imamo šalter urađen, zaštita i tako sve, tako da to sve ide po svim pravilima, da kažem. Zbog čega najčešće penzioneri dolaze na šalter? Pa znate šta, mi smo razvili tu, iskreno rečeno, ako mogu kažem, kao neka firma u malom. Mi imamo tu za naše članove, obezbeđujemo ogrev, i drva, i sušeni sirovi ugalj, i pozajmice, i to su neke koje se vrti, što kaže, stalno se to svakog meseca, mi damo između 25 i 35 pozajmica, normalno to posle narednih 5 meseci se to vraća, što se tiče, sklapaju se ugovori i za ugalj, sušeni sirovi, drva takođe, premda smo, verujte, već 2-3 godine ovde iz Šumske uprave, odnosno iz Srbije šume iz Kragujevca, s kojima sklapamo ugovor, dobivamo po 150 metara, verujte, mnogo je bilo više zainteresovano za više, ali toliko su, pretpostavljam, odnosno njihovo je neko mišljenje da bi malo više toga ne bi bili sposobni ovde da na ovom našem terenu obezbede ta drva, verujte, ako bi to išlo obezbeđenje negde na Rudiku i na daljim planinama, to bi mnogo poskupljavalo, što kao prevoz i tako, tako da ti 150 metara bilo je bukvalno u januar mesec, ono ko pre devojci, njegova devojka, ali šta možda radimo, više nismo mogli da dobijemo. Što se tiče uglja, verujte, sklapamo na velike ugovore, boga mi sušenog uglja je gotovo, ne znam da li ima još jedno desetak tona, tačno nisam baš danas gledao, sirovoga ima nešto još. Počinje isporuka, trebalo je da ide mnogo bolje, nažalost, uopšte mišljenje, ja i vidim da je to sigurno tako, problem je sa Kolubarom. Ja, bivši njihov radnik, znam kako je bilo u sretno vreme, kada je to moglo mnogo lako, što kaže, sada to nešto ide, ali ugovor je taj ko oni će morati da ispoštuju, samo bit će, boga mi, ono, preko cele godine nam daju kao na kaščicu. Verujte, tako da mi već imamo za 2-3 meseca uplaćeno, a nismo, boga mi, izvukli ni deseti deo onoga prvoga što smo uplatili. Uspete li u ovim teškim vremenima da skupite i da možda pomognete sa paketima neke najugroženije penzionere? Da, kod nas je to tradicija. Mi tri puta godišnje delimo pakete našim članovima sa najnižim primanjima. Upravo smo tu malo diskutovali, taj na komisije, i to da sada, bilo je to do 15.000, mislim da ćemo ovog puta sada ići do 17.000. Već sam u pregovorima, odnosno Parkić ili Domino Market, u stvari Parkić, oni nam tu redovno, već smo upravo, sa nekim njihovim otežanim okolnostima nismo danas, ali već u ponedeljak ili utorak dobit ćemo prvi 200 paketa. Komisija je već sela tu i podelila, inače ćemo, kako to po našem običaju kažemo, za uskršnje praznike podeliti 400 paketa. Znači, ne možemo sve odmah sada da primimo, ali 200 paketa će već doći ponedeljak utorak i to će se podeliti po mesnim odborima, a odmah sa posle 5-6 dana doće takođe opet 200 paketa, eto, toliko smo za sada mogli da odvojimo novca, verujte, nije to ni malo, to je skoro oko pola miliona dinara, verujte, ali to smo uspeli da odvojimo.